U Subotici je održana sportska manifestacija Be Active u organizaciji Olimpijskog komiteta Srbije. Ovaj događaj je bio deo šire evropske inicijative za promociju fizičke aktivnosti i zdravog načina života, koja ima za cilj da podstakne ljude svih uzrasta da se bave sportom i rekreacijom u okviru Evropske nedelje sporta. Subotica je bila ispunjena sportskim entuzijastima, rekreativcima i porodicama koji su uživali u bogatom programu. Manifestacija je obuhvatala brojne aktivnosti kao što su trčanje, aerobik, biciklizam i timske igre. Organizovane su i demonstracije raznih sportova poput odbojke, fudbala, košarke. Poseban akcenat stavljen je na uključivanje dece koja su imala priliku da se kroz igru upoznaju sa osnovama sporta i nauče o važnosti fizičke aktivnosti za zdravlje. Promocija ove sportske manifestacije nije mogla biti poverena boljoj osobi. Subotica ima epitet grada sporta već duže, da kažemo, decenijama i godinama i godinama unazad. Od kad znam za sebe, svi su me učili da je Subotica grad sporta, tako sam i vaspitan. Tako sam odrastao, tako da ovo što se danas dešava ovde zaista i treba da je ovde, zato što Subotica je dokazala više puta da ima izvanredne šampione. Nažalost, u poslednjih par godina toga je sve manje, ali se eto, trudimo se od Rija, već imamo dve olimpijske medalje, smo osvojili u Riju. Ja se nadam da će već na sledećim olimpijskim igrama da se dopuni ona čestva, da bude još jedno ime bar tamo. Tačno, uveren sam u to da će se to desiti, ali hoću da kažem da Be Active noćna trka koja se danas organizuje, zahvalnost Olimpijskom komitetu Srbije što je prepoznao da je Subotica baš mesto gde treba da bude. Ovo što se desilo u Parizu nije uopšte mali rezultat. Imati tri olimpijske šampiona na jednim olimpijskim igrama je veliki uspeh. Čestitam svim takmičarima i koji su samo što su otišli na olimpijske igre, a posebno ovima što su nas obradovali i doneli medalje. Olimpijski komitet se trudi da olimpijski sport raste iz godine u godinu. Ja verujem da je došlo do neke male smene generacija, da će nas u Los Angelesu već naši takmičari momci obradovati. A kao što sam i rekao, vreme je da opet neko iz Subotice donese jednu medalju. Ja bi se radovao, naravno da je to najviše iz mog sporta i rvanja, ali imamo mi tu velike šampione, ne samo u rvanju, nego u svim sportovima. Subotice ima preko 200 klubova koji se bave aktivno sportom, preko 5000 klinaca koji nam treniraju, aktivno se bave sportom. Tako da, mislim da Subotica opravdala evropski grad sporta što je za 2024. godinu, a tek ćemo da opravdamo sve ovo što smo mi nekada napravili rezultate, to će tek da opravdaju naši, da kažemo, naša deca koja tek nailaze i dolaze. I ja verujem da Srbija i Subotica može da očekuje olimpijsku medalju već u Los Angelesu, ali to je samo, da kažemo, jedna usputna stanica. Opet kažem, olimpijada je najbitnija stvar u sportu, ali i svako evropsko, svetsko prvenstvo su bitne stvari do tih olimpijskih igara. Srbija mnogo ulaže u sport, sportisti to vraćaju najbolje sa rezultatima sa svetskih, evropskih prvenstava i olimpijskih igara, i niko od njih ne traži da se govori hvala, da ih tapšemo po ramenu. Jednostavno, oni nama to vrate, sve što je uloženo u njih, oni to vrate na borilištima, i mislim da Srbija ima svetlu tačku, svetlu budućnost, da kažem, što se tiče sporta. Ovo što se desilo u Parizu, svi kažu da je nije baš sjajno, ja se ne bih složio s njima. Veliki rezultat u Parizu napravljen, tek će biti veći rezultat u Los Angelesu. Ono što je bilo posebno interesantno je Be Active Night, štafetna trka u noćnim satima u kojoj su učestvovali svi oni kojima je takmičenje neizostavni deo sporta. Videli smo objavu na internetu i došli smo da probamo izazov, onako slučajno i spontano. Svidelo nam se danas da probamo nešto novo, da uradimo nešto drugačije i da izađemo iz tih nekih sigurnih okvira. Nadam se da će biti i drugi put prilika da oprobamo naše snage i brzine. Pa, bilo je super. Ja sam mislio sam da će ljudi biti brži, ali mislim da ipak nisu bili. U najavi je Dunavski polumaraton sada u Apatinu, gde takođe pokušavamo da okušamo naše snage,
pa vidjet ćemo, svi ste i vi također pozvani. Jako važno ovako za život, a pogotovo za mlade imati, naći taj neki balans između obrazovanja i sporta. I stvarno ne bih preporučio bilo kome, pošto svi razumemo zapravo značaj edukacije obrazovanja, ali ne toliko ljudi razume značaj fizičke aktivnosti. Tako da ja bih otvoreno pozvao sve koji imaju priliku da učestvuju na ovakvim trkama, da se bave fizičkom aktivnošću. Bilo je odlično. Ja i moj partner smo dali sve od sebe u ovoj trci i nadam se da ćemo nešto osvojiti. Smatram da treba više da bude i nadam se da će biti. Manifestacija Bi aktiv na prozivci je još jedan korak ka promociji zdravog načina života, a podršku ovom događaju pružili su lokalni sportski klubovi, udruženja i brojni volonteri.